Lidija, puno ti hvala. Mi s nestrpljenjem čekamo da vidimo šta je nešto što ćeš sledeće da nam doneseš ili da nam spremiš. Verujem da i naši gosti razmišljaju o tome. Ja sam samo možda ja u tom problemu. U kom problemu? Šta ćemo da jedemo? Šta ćemo da slušamo? Ne, ja volim da jedem. Ja sam u problemu što ću da obučem sutra. Joj, mili. Sve obrnuto. Sve obrnuto. Da, pa ja znam šta ću da jedem sutra. Šta ćeš da jedeš? Pa taj kupus. Da. A one slatke pite, ovu gibanicu? E, mogu slatke pite, može gibanica. I u problemu sam što neću moći da pijem. Ja sutra idem da radim, ljudi. Tako je, kad se radi... Ali, sa druge strane, zar nismo došli do zajedničkog zaključka da je muzika najbitnija? Pa jeste muzika najbitnija i rekao je Aleksa i alkohola. Sutra će biti i muzike i alkohola, ja treba da slušam muziku. Tako, za koga? Pa dobro. A ja treba da slušam muziku na suvo. Pa to nigde nema. Ili nađe zamenu, brat. Pa nema, ja da nađem zamenu. Nema zamena za mene. Ovakva dva. Nema zamena za mene. Evo, Emilija. Ne. E, znate šta me zanima? Još... U poslednje vreme su isto moderne te priče i svi se zanimamo za taj bakšiš. Najveći bakšiš. U, što ste se, što sramota? Koliko je bilo? Ajde, Monika. Pa ne bi sad spominjala neke cifre, ali doživljavala sam da sam posle jednog nastupa mogla da kupim sebi auto. Da kupiš auto? Naprimer, evo sad ne bi spominjala neke cifre, ali doživljavala sam da... A koji auto? Možeš posle nastupa da kupiš i fiću. Nešto sasvim normalno, skromno, na četiri točka, što vozi. Sad kao Google, kao automobili. Nešto na četiri točka, što vozi, da. Ti? Pa isto tako kao Monika. Ako neki automobilčić. Mogu si da... Ne automobil kao ona, ali automobilčić. Pa ja sam rekla generalno automobil. Da. Možda je kod mene bilo... Jel stavljaju pare u trubu? Jel to dozvoljeno po bon tonu ili to nervira trubača? To me uvek zanimalo. Može tu da se desi da nešto pokvari, da ne može se čuje? Morate da vadite onda te pare. Kako to? Pa ne može da se pokvari, ali znate kako, kad neko je pijan, obično su gosti u alkoholnom stanju, kad svirate trubu, znači... Usta, sve, moza, glava, srce, sve vam radi u tom momentu. I možete zamislite sad kad neko pogodila ga neka pesma i uzme neku novčanicu, paru i sad hoće da od neke sreće ili čega, ne znam, da gurne tamo, pa onda se dešavalo da se možda izbije zube, da raseče usnu, da povredite. To ljudi u tom momentu ne mogu da malo se ježim na te stvari. Pogotovo, možda nije umesno, ali... I to sam doživljavao, ja se slanjam od toga, ježim se zaista. Kad neko želi da vam zalepi novčanicu na čelo, pa još pritom da je pljune pre toga. Koliko god ona bila velika, mislim, ja se gadim na takve stvari životu. Dobro, dobro. I kako se čovek štiti? Evo, opet smo se vratili na onu temu. Kako jedna pevačica pravi distancu? Jedna tvoja koleginica mi je rekla da je na nastup nosila mikrofon sa gajtanom koji je bio onako metar, metar i po. I kad je neko pozove, ona kaže, ne mogu, kao mikrofon, znaš. I onda stoji tu gde je i ne miče, znaš. Ne, ja sam prosto... A ti kako ti držiš distancu? Ja sam prosto takav tip, ja kad vidim, ja namirišem da li neko ono više malo popio, pa se sklonim na stranu, ali doživljavala sam i ja da sam držala mikrofon, pa me neko iznenada udari, pa onaj mikrofon meni u zube i u usta, pa sam čak i krvarila, ali bito da smo mi veseli u tom trenutku. Imam sve pod kontrolom. Šta je redovno? Pa redovno to mikrofon u usta. Ali dobro, ljudi se vesele. Da, ne vide slučajno. Ne vide to. Naš posao je psihologija. Klasično. Mi završavamo fakultet, ali ne... Na faksu, nego u kafani sa ljudima. Znači, umeš da provališ koliko lako stavlja ruku u džep i ideš kod njega? Ne. Znaš tačno ko je kakav čovek. Izvališ ga odmah na početku. Imaš tu taj senzor koji registruje kakav je čovek. I ako vidiš da sa njim nema igranja, onda samo ga malo... Dobro, vidiš mene u kafani, kakav sam ja čovek? Pa ti si mi totalno cool. Kako ti je to odgovor nego... Ja bih evo rekla da je tvoja možda omiljena pjesma Nema me. Koja? Ja tako dugo nisam živ. Ne, nije to. Nije? Ne, ja ne volim muške pesme, to pod jedan.
Samo ženske? Samo ženske pesme volim, da. Zato što smo, teško da pogodi muška pesma. Ti voliš? Stvarno, stvarno. Tipa Ceca? Ne, Ana Bekuta. Ana Bekuta. Ana Bekuta, bravo. To mene radi, tako nešto. Svaka čast. Recimo, Ana Bekuta. Imam jedan život. Volim, recimo, ne volim Imam jedan život. Ta pesma mi je ispevana. Bravo. Zna i Ana Bekuta, sad ako čuje, ima da me ubije. Ne volim Imam jedan život. To mi je baš mnogo... Mnogo puta si je čuo. Ne volim te ispevane pesme, znaš. Ne volim ni Mito Bekrio, isto. To nema ko nije pevao, znaš, i traje nešto mnogo dugočko. Tekst, početak Bune protiv Dahija, ona kreće, znaš, nema. To mora da bude onako brzo, mora da... Volim Kralj ponoći, recimo, pa volim S tobom bar znam gde je dno, pa volim. Znaš, to mene radi tako. Šta, S tobom bar znam gde je dno? Sentišija. Molim? Sentiš. Pa gde je S tobom bar znam gde je dno Sentiš? Nije, to je ona brza. Volim Zlatiborske zore, volim. A Zlatiborske... Volim, recimo, Imena mi mogi, Sunca mi sa neba, od Snežane Đurišić. To je Snežano, da. Da, ali nije lepa Brena za kafanu. Znaš, ne možeš ti u kafani i pod šatrom da sviraš si, cile, si. Razumeš, nije to. Lepa Brena je disco. Lepa Brena je pop pevačica, nije narodna. Suzdržat ću se svakog komentara, raspravit ćemo na prvoj pauzi. Dobro, raspravit ćemo na prvoj pauzi. Do tada ću reći. Šta kažeš? Do tada ću ti leđa okrenuti. Nemoj da mi okrećeš leđa, nego i... Sad, ono što nas zanima, a i u režime, opominju, pošto si ti govorila da ti je bitno šta ćeš sutra da jedeš i da jedva čekaš, što ćeš da probaš vola. Nikad nisam jela, obavezno. Sutra obavezno. Obavezno. Evo već se oblizujem, sramota. Jesi ti jeo meso od vola? Nisam nikad jeo meso od vola i probat ću obavezno. I ovu gibanicu sa 26 jaja, 3 kila sira i pola kila kajmaka. Ti si stvarno zapamtio. Da, to mi je privukao pažnju odmah. Neko je gledao nešto drugo osim same hrane. Da, da, da. Neko je pisao recept. Znaš, on kad ode večeras... I 15 kora. On će kući usput da kupuje kore, 26 jaja i da pravi gibanicu. Vi ste meso od vola sigurno jeli, jel tako? Slušaj da ti kažu da... Znači, od vola od 1000 kila, pošto ja obično ostanem tamo zadnji, kad vidite, ostale samo kosti, znači. A pa sutra, sad pa kad odete večeras, vi stanite prvi, ono, pa kad počne sutra prvi taj deo da se seče, onda tanjir i budete prvi u redu. Kakvo je meso od vola, nikada nisam jeo? Odlično. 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 Da. Jesi ti jela? Nisam nikad probala. I ti sutra, znači, ideš da probaš. Da, idem premijer. A ja ne znam kako se kaže, sad ne bi da ispadnem glupe, se kaže voletina. Znaš kao, da? Pa imaš prase, prasetina. Jagnje, jagnjetina. Voletina. Da je to pitanje za naše kolege koji se trenutno nalaze tamo. To ćemo iskoristiti priliku da ih pitamo. Obavezno, čekaj da zapišemo. Kako se kaže, znaš, mene stvarno zanima. Neupućeni u situaciju. Pa ja jesam, pa ja sam gradsko dete, šta da radim? Ne kažem ništa, samo kažem podsjeti me da ih pitamo, zato što ljudi sigurno znaju bolje od nas dvoje. Dobio sam informaciju da se našim gledalcima, a i našoj režiji, jako dopada kako pevaš uživo. Ajde, još jedan hit izaberi ovako. Prvo nešto što ti pada na pamet, a kolega neka ti drži tercu. Onaj ko zna da peva... Ne znam ja da pevam tercu. Oni? Ne znam ja da pevam tercu. Kako ne znam? Hoćemo nešto zajedno, neki duet ili... Mislim, imamo vreme, nisam se školovao za to. Ajmo neki duet. Ajde. Jurgovani, može? Jurgovani? Do. Kako kreći to? Da sam... Da sam pio, pio sam, to je ko na grani jabuka. Se sam reke popio, prešlo mi u naviku. Otkad sam bez tebe ostao, otkad sam te ja izgubio. Da sam krala, krala sam, sve sam zvezde pokrala. Prešlo mi u naviku, otkad sam bez tebe ostala, otkad sam bez tebe ostala. Samo da se spustimo. Ko na grani jabuka u mom telu zri, jedan život, jedna mladost, svet bez ljubavi. Ko na grani jabuka u mom telu zri, jedan život je
sve bez ljubavi. Ovo nismo nikad vježbali, ali ne. Pa predivno. Okay. Lepo zvuči, veliki hit. Stari hit. Da. Ceca Ražnatović, Željko Šašić. Šašić, da. Je li tako? Dobro, šta još voliš da pevaš? Šta još volim? Volim sve. Ajmo neku... Odakle si sele, devojano mlada, iz Srbije brale, iz Kruševca grada. Odakle si sele, devojano mlada, iz Srbije brale, iz Kruševca grada. Jele kanterija i opanci, po tome se znaju Srbijanci. Jele kanterija i opanci, po tome se znaju Srbijanci. Bravo. Lepo. A možemo tebe da čujemo? Samo tebe? Samo mene, ja? Sam, pa što? Ajde. Evo, ja ću neko... Bolje nego samo nas. Molim, pa bolje nego samo nas, pa ne nego ako peva ona ovaj solo, što ne bi on. Ja ću tamo neko s mog kraja. A iz kog si ti kraja? Ja, Kosovska Mitrovica. Ajde. Opa, može. Ajde. Ja sam rođen tamo dole, gde protiče Drin. Ja sam omče sa Kosova, ponosim se tim. Ja sam momče sa Kosova, ponosim se tim. Tu sam rođen, tu ostajem, Božura mi mog, oj Božure, oj simbole boja kosovskog. Aplauz. Evo, aplauz, ali pevačica dobija brže aplauz od pevača. To je zato što ja forsiram. To je zato što, da, što ti ovaj, hoćeš, neće kad ti hoćeš, nego da, ono da se desi spontano, mora da bude ovaj, od srca. Je li tako? Hvala, hvala. Dobro, najskuplja svadba na kojoj ste pevali, ali ono kao da ne moraš da znaš, nego se sećaš neke čudne dekoracije, nekog ono ludila, nekog šašavila. Gde je bila? Barcelona. A, svadba u Barceloni. U Barceloni sam tad bila, da. Tad sam bila sa mojom koleginicom Andrejanom Čekić. Eto, toga se sjećam. I? Kako je to izgledalo? Pa kako je izgledalo? Bakšiš svugdje, muzičari svugdje, alkohol, kao što već i moj kolega spomenuo. Znači, sve je bilo nekako ono... Stolovi okićeni, svjetla, svašta našto. Znači, ono, kad sam ušla u salon, nisam mogla da vjerujem. Ti? Pa ja sam pevao mnogo tih bogatih svadbi, jer se sećam, zadnje, evo, baš prošle godine, u Banja Luci sam pevao svadbu, gde kad su krenuli ovi gosti da ulaze u ovu salu gde se slavila ta svadba, svi su dolazili sa poklonom automobili. Znači, jedan automobil nije bio ispod pola miliona eura, bro. Poklanjali isključivo... Da, da, svi sa mašnicama, ono, ja gledam, znači, bukvalno unutra ništa taknuto, ono, mašnica kao, šefe, ovo je za tebe, mečka, neka, prvi put vidim u životu. Druga mečka G klasa, ovo stiže Audi R7, kao, ovo je za tebe. I tako, brate, nekih 15 automobila, tu je bilo voznog parka preko par miliona eura. Majke. Svaka čast. Pa jesi mogo neki da... Pa ja sam... Jesi merkao neki da kreneš... To te je Autić o kom pričamo. To je Autić koji je, da, zaradio. Kao, da, kao to sam se sad sjetio kad ste pitali, to baš sam se iznenadio onako pozitivno. Jel daju ljudi nešto drugo kao bakšiš umjesto para? Jel skino nekad neko sat, recimo, neku... Ne. Meni ne. Ne. Ja sam dobila jednom ključ od automobila i nisam mogla da vjerujem da mi čovjek daje ključ. Evo ti. Iskinuo čak i ogrlicu i dao mi, ali nekako nisam mogla. Ja to nisam prihvatila. Ni ogrlicu, ni ključ od automobila? Ne, ma nema šanse. Ma nema šanse. Ljudi su možda bili tada u nekom pijenom stanju, ali sam... Pa tad hvataš. Pa ne, mogu, neću. Ne. Vratila sam ključeve i ogrlicu sam vratila, tako da... Ali dobijala sam ono... ključ od auta i nisam mogla da vjerujem.
kao bakšiš, ali tako? Ne, prosto evo, sve sam pare potrošio, sve sam pare dao, evo ti sad ključ od auta. Jeste svirali nekada nekome ko nema para? Ko uopšte nema para? Ko nema dinara? Pa naravno. Naravno, ja nikada nisam ni delio ljude na takav jedan način i nemam problem sa tim zaista i onome koje... kojih nema i kojih ima, jednostavno ne pravim tu podelu između ljudi. A mogu da se pohvalim, da vam kažem, nevezano za financijski deo i sve to, bio sam na puno veselja, puno svadbi kod poznatih i nepoznatih, ali recimo imao sam priliku kod naše najpoznatije zvezde u Srbiji, kod Cece Ražnatović, kad je ženila sina Veljka, znači po pozivu smo bili tamo i svirali smo u toj familiji i zaista sam puno lepih utisaka tu doživeo i fenomenalno smo se proveli. Kako je bio bakšiš kod Cece? Pa, kažem, nije lepo pričati o... Lepo je pričati, je li bio dobar ili je bio loš? Jer ona kao koleginica trebalo bi da zna. Sve je bilo dobro, ali sam hteo da kažem neki odnos prema nama koji je bio skroz korektan i nezamislivo u nekoj prostoriji tamo da sviramo baš Ceci koja se veseli na svom veselju. To su mnogo lepe ovako stvari, jedinstveni događaj. Jesu kolege lake na bakšišu ili nisu? Ja sam tako, kada vidim nekog svog kolegu koji slučajno se nalazi negdje u nekom klubu, ja sam tu slučajno došla, ja sam uvijek nekako počastim, pošto... Znaš kako je tebi, jel' tako? Da. A ti? Dobro, to je lep vetar u leđa. Voliš da daš kolegi? Da. Ima jedna čuvena priča, kažu, kada se pojavila pesma Zlatiborske zore, koju peva Ana Bekuta, da je Vesna Zmijanac jedne noći na tu pesmu potrošila ceo honorar koji je veče pre toga. To sam čuo, to je možda, ono, to je legenda, znaš. Ali kažu da je toliko volala tu pesmu kad se pojavila, da su je svirali, a da je ona samo dala lovu za Zlatiborske zore. Top pjesma. Predobro pjesmo. Na koju bi ti pesmu dala bakšiš, tako ceo honorar potrošila? Ili imaš neku koju baš voliš, koja te radi? Pa možda neku od, ne znam, volim da slušam pjesme od Šabana Šaulića, možda tako Cecine pjesme, Ana Bekuta. Ali eto, kad bi morala neku sad da izaberem, to bi bilo možda od Šabana Cveta. A ti? Pa meni zavisi od raspoloženja. Ajde, ako si srećan. Nije sad to da li sam srećan ili tužan, nego nekad me neka pesma uradi, nekad me neka druga. Znaš, sve zavisi od trenutka. Nemam neku sad, kad kažu omiljena pesma, nemam omiljenu pesmu, nego zavisi od trenutka do trenutka. Kakva je žurka, kako me to nosi. Nekad volim ove makedonske pesme, nekad starogradske, nekad me, razumeš, nekad Šabana volim, kući slušam, razumeš, zavisi sve od trenutka. I sve to pevaš? Pa, pevam većinu, da. Pevam većinu, da. Sad, ne mogu kažem sve, ali pevam većinu. Jel truba može baš sve da odsvira? Pa, u suštini da, ali... U suštini da. Nema tu žanr, ono, zabavno, narodno... Pa, ne bih ja brljao tu baš i ulazio u neke stvari koje, šta znam, ipak narodna muzika je. Nemam ništa protiv ostalih, žanrova muzike, naravno, ništa, ali lepo je, recimo, te narodne pesme, pa i neke i novokomponovane, sve može u strugu da se provežba, navežba, nauči i da to lepo zvuči, onako, sa punim orkestrom. Dobro, ajde da vidimo, još jedan spot smo spremili vaš, da vidimo kako vi to radite po drugi put. Isto je jako, jako interesantno. Slušamo i gledamo Dejana Jevićića. Dejana Jevđića i trubu u malo drugačijem ritmu i u drugačijem aranžmanu, može i tako. A nama se... Kod nas postaje sve zabavnije i zabavnije u trenutku. Imamo velike zvezde koje već vode razgovor ovde međusobno i drago mi je zbog toga. I meni je isto drago. Napravili smo mali sudar generacija. Aleksa i Monika su ostali, ali su nam se pridružili Lepa Lukić i Era Ojdanić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Drago mi je na samom početku da mogu da pozdravim ove moje mlađe kolege koji su sjajni. Gledao sam tamo kako to fino rade. I naravno da pozdravim naše drage
gledalce koji prate emisiju. Dobro. I naravno, voditeljski par koji je ekstra, ekstra. Dobro, Vjero, tako volite to sada da sve... Da mili, da volišete. Pa ne, mili, ne znaš ti šta je on meni radio pre nego što je ušao... Mili, moj, mili, znaš ko tebe najviše voli sa ekstra. Ne može da dođe pet minuta pre nego što je obećao, pa sam doživeo blagi nervni slom. Lepa kako ste, volim što se opet vidimo. Nismo se videli neki godinu danes. Pa da, ono tamo, sad zadnji put. Lepo izgleda. Kaže, Era, poznaš ovog voditelja, on je opasan. Joj, kaže, pazi se ti, šta će se... Bila je lepo. Bila sam ja kod njega, to je opasan za tebe. Pa, prema meni je vrlo drzak, zna da bude vrlo opasan. Svako me po zasluzi. A ja takve mace volim. Svako me po zasluzi, Era. A nismo li mi najmi. Znači, ja sam to zaslužio, a? Kao, svako me po zasluzi. Pa dobro. Lepa, da odmah spomenemo na početku, znam da vas nešto, da ima nešto jako, jako lepo i specijalno uskoro u septembru, pa pre nego što krenemo sa našom temom, da mi najavimo taj koncert, da vi kažete kad pevate, gde pevate i šta ćete da nam pevate. Ja ću samo da kažem da se koncert zove Lepini putići. Lepini putići, to je MTS dvorana, bivši dom sindikata, moram da kažem, stariji ljudi ne znaju za MTS. Oni znaju za dom sindikata, tu sam započela karijeru i želim da se odužim posle 6 godina Beograđanima. To je završni koncert što se tiče solističkog koncerta. Neću ja da prestanem da pevam, ali ne može svaki godin da budu solistički koncert. Tako da pozivam sve moje fanovi, ljubitelje moje pesme i ko voli mene, znači voli moje pesme, pozivam da dođu, neće da se pokoje, ja sam se pripremila dobro. Ja ovim godinima imam solističke koncerte, to znači možda neko se ne bi ni usudio da pravi koncert. Ja mogu da pevam, mene glas nije napustio. Svi se tonalitete pevam kao što kad sam počinjala, tako da neću da se pokaje, ja sam se debelo pripremila. Biće iznenađenja, gostiju. Neću da i najavljam, da ne ispadne da su mi oni prodali koncert, ali prva liga. I tako da, to je znači 27. septembra u 8 sati. Na Krstovdan. Pa dobro, mi verujem u Boga. Naravno, tako i treba. A imam još jedan koncert u Nišu. Priredio mi je grad Niš i kulturni centar Niša. Znači, 12. septembra i tamo ću imati gosta, ali se ne zna ko su. To čuvamo u tajnosti. Znači, Niš, generalna proba, Beograd, spektakl. Da. Hoće biti čaj za dvoje? Oh, kako da ne. To morate da pevate. To je za sva vremena. Kako može? Pa normalno, ne mogu bez tih pesama koje su ostale. A da nije pukla žica na violini? Da. Što da pukla? Da nije pukla, znaš. Ne, ona traje 27 godina, pukla, ne poca ta žica. Bravo, lepa! Ajmo jedan aplauz za lepu. Tako da i u Nišu će biti isto spektakl. Ne, to nećemo da odvajamo ta dva koncerta. Tamo je publika i ovde je publika. Tako da sad imamo ponedeljak preskonferenciju u Nišu, zbog koncerta u Nišu. Znači, to će biti utvrđeno. A u četvrtak je preskonferencija u Beogradu. Kartu, pošto grad Niš poklanje publici, minimalno je dao 500 dinara, jer to 4000 ljudi prima to. On hoće da časti svoje Nišlije. Moj se koncert zove S ljubavlju Nišlijama. A ovdje se zove Lepini putići. Lepini putići. Videli ste našu današnju temu, znate o čemu pričamo. Mi se danas bavimo... Nisam videla. Dobro, tema je fenomen srpskih veselja. Kako se nekada slavilo, kako se nekada venčavalo, kako se to radi danas. Lepa, kako su se svadbe organizovale u vaše vreme kad ste vi bili mladi i kako je to izgledalo u Srbiji, u vašem selu, u vašem okruženju, čega možete da se... I šta se sve promenilo do danas? Pa, dosta se promenilo. Mi smo imali taj ritual, idenje jabuke. Znači, mora devojka da bude nevina. Morala da bude nevina? Morala, i bile su tada. Stvarno? Sad toga nema, jer sad... A ima još lepo. Pa, jer... U Beogradu nema.
Sigurno. Ima, da, što rekao, jedan u zabitom selu nekom. Da ne proveravam. Nećemo proveravati. Šta, a šta, došlo vreme, znači, živi svoj život i istrči se ono u mladosti, pa kad se udaš da budeš verno mužu. Mm-hmm. Ono, ako ideš, ne postoji žena da ima samo jednog muškarca u životu. To ko kaže, taj laže. Stvarno to mislite? Da. Pa i ovo će izradoznalati da promeni malo. Čekajte, ali tako, tako bilo i onda? I onda, ali i onda... za sena. To sve je bilo. Pundravci su radili i tada. Znači, ništa se nije promenilo osim... Mm-hmm. Ali ne pre braka, ali tako? Ne pre braka, ko Bajagi. A kažete, morala da bude nevina. Pa, pa nije morala, ali bilo je dosta devojaka nevini koje se udaju... Udaju i si sad u braku. Ona kad tad mora da promeni, zato što je radoznala kako svi gube život, gubi se država. Zbog ljubavi, zbog prevara i to sve. Bar samo da proba. Bar samo da proba. Ali... E, da je što si ja sva živa, tvoja rekla di... Lepa, šta to ne šišti tako? Šta radi? Šta ne šišti? Kad te vodila na vaša. Ne, nećemo, ne, nećemo to. Bože, ne ide to da se... daleko bilo to. Ovaj, tako da, bilo je lepog veselja i to se znalo u mom selu i selo Cvetke do mog sela. To je bila crkva jedna gde se imao svaki godine sabor. Mm-hmm. Tu devojko dolaze, dolaze momci, dolaze, nema. I to su se gledali? A, samo se gledali. Ali joj, a ja se zljubila iz jednog za jednog momka, Miladin se zvao. Milan. Ja sam Miladin. Ja virim iza mamini leđa da vidim da njega... A on vidi mene i on mi uzvraća poglede. Ali ja ne smem pred mojom majkom, nego se krije. Svi mi hormoni raze svima. I jer ja kažem, joj, kad me samo za ruku uhvati. Na prstić malo samo. Aha, znači, bilo je dovoljno... Čekaj, da koncentrišaš me. Pa dobro, dobro, redno. Bilo je dovoljno da vas samo za ruku uhvati da vi... To je bilo u moje vreme, recimo, momak vodi kolo i ide tri kruga i stane kod jedne devojke i samo pusti ovog druga što ga drži za ruku kod igraju i samo stane i pogleda nju i rukom ovako i ono igra do njega i sutra kaže, najbolje se provela ta i ta devojka. Mm-hmm. Nema ono se vataš gde hoćeš. Nego momak, tu devojku, dok se ne završi kolon, niko ne smije tu da se uhvati. Da. Može tamo iza ovom. Iza ne. Ali devojka mora da bude do mladoženje, buduća. Ili simpatija. I kaže, joj, ova devojka tri puta igrala do kolovođa. Aha, to je značilo da je posebna po nečemu, lepa, dobro igra. Da, da, lepa i devojka koja važi da je u selu najlepša. Ne znamo da li je nevina. A rekli smo da je preporučljivo da... Pa rekli smo da je preporučljivo, ali me zanima kako se to gledalo, razumeš? Da, i sad ona, kad se pusti kolo, kad se završi, samo malo, to je red da postoji sa momkom. Tako staje, stoje malo i majka samo... Mm-hmm. Ovako, kad sam ja recimirala tamo do kolovođe, ja nisam znala da ću biti Lepa Lukić. Kad majka samo, pošto moje pravo ime Lepava, ali samo se vaj, zbaci Lepo, niko me nije znao, zvao Lepava, samo majka. Mm-hmm. Lepava! Da se napravi važno kako stroga majka. Kako stroga majka. Ja moram odmah da idem kod nje, da stojim tamo, oni na klup, popenu su na klupe, one žene, i gledaju svoje čerke naše, da ne stoje dugo s momcima, ako ona stoji sat vremena. To nije dobra devojka. Aha, aha, tako, jasno. Ne kotira se dobro. Ne kotira se dobro. Tako je bilo sa devojkama. Kako je bilo s momcima? Sve, ja momak samo, je morao ja ću, da radi sve suprotno. Ja ću, tako? Ja ću samo ovaj gde je lepa stala da nastavi. Dobro. Da nastavi to. Znači, na tim seoskim igrankama, relima i tako dalje i tako dalje, devojka koja, recimo jedna devojka, ako igra do tri kolovođe, da. Do tri kolovođe, ona je sutra dan priča se, jao, ona čerka od one Milosije tamo i igrala do tri kolovođe. I sad tu kreće malo... Ali u kom smislu se to tračari? U pozitivnom ili u negativnom? U pozitivnom. U pozitivnom. U pozitivnom. U pozitivnom. Tu se ne... Znači njih trojica, to su tri različita su vodila kolo. Alo, alo. Čekajte. Ne pričamo o nevinosti. Pričamo o pozitivnim stvarima tih igranki, majki, čerki i tako dalje. I sad,
Recimo, ja sam tad počinjao da sviram. Svirao Arnajo, Sokolova, Velike Crljeni, Cvetovac, Leskovac, Veliki Borak i tako dalje, po tim seoskim domovima. Ja, pa vi pomagali svake, kolovođi, svake, vi niste bili kolovođi. I gledaj, jadan ja. Pa jadni. Jadan ja. Vi morali da svirate do kolovođa vodi. Dragulju Pirovalac. I sad, svi kolovođi, lepe devojke, zgodne. Arnajevo imao lepe devojke, Vranić, lepe devojke, Bačevac, lepe devojke. Ja, jadan, stalno sviram, sviram, igram. A drugi vodi. A drugi igraju do lepih devojaka. Mm-hmm. Ali, ima tu i sad, one igra do kolovođa, a baci oko na mene. Na hrnikaša. Ja kažem, maco, kako bi te dohvatio, makar levom rukom, ali ne mogu, sviram. I sad, obično su gužve. Majke dođu u kolo unutra, tako lepa. Uđu u kolo unutra da bi gledale kako njihove čerke igraju do kolovđe i tako dalje. I ona kaže, uvala igra, ona Milunkina dobro igra, znaš, ono, na babu, kaže. Na babu igra. Na babu, i tako dalje. A ja u toj situaciji, ja na šta ću? I one bace, igra do kolovđe, ali džarne oko mene. I ja iskoristim tu gužvu polako, kao moraš da ideš, da sviraš i da ideš za kolovođa. Da, sve pored njega. Sve pored njega. Nema on da bude tamo 3 metra od 4 od tebe sa devojkom da igra, a ti ovdje sviraš. Ma jok. Nego mora da ga pratiš u stopu da bi dobio kintu i da on bude viđen. I u onoj gužvi, sad ja iskoristim ruku i ovom basisti, kažem on, tad nije bilo elektronike, nego kontrabas. Na onu zvečku ili prs. I ja koristim gužu, samo kroz onu gužu proučem ruku kroz kajš od moje harmonike, kroz onu gužu i samo kažem njoj, pruži prstić. I uhvatim je za prstić do kolovođa. Zamisli koliko sam ja riskirao svoj život za ljubav, za taj emotivni dodir. Emotivni dodir. Dobro. To se zove, mili moj. To ti nikad nećeš doživjeti. Znači, praktično, pa šta da radim, niti sviram, niti sam kolovođa. Ali, znači, dok ona igra pored kolovođa... Dok ona igra pored kolovođa, ja provučem na kvarno. To se zove na kvarno. Na kvarno provučem ruku levu, ne sviram bas. A dobro, a šta bi danas bilo pandan? Danas kad bi ja napravio nešto slično tome, dobio bi... Recimo, danas bi bilo ako kolovođa... Pa ne, sad. Dobio bi po tintari, bre, odmah. Dobio, onda pa danas niko ne igra. Onda bi onda dobio, te neko vidio. E pa sad ti vidite, evo i ovi dvoje mladiki. Sad bi sad dobio, niko te ne bi dirio. Pa, a ta sam ja riskirao svoj život zbog ljubavi. Zbog tog kontakta. Pa, sad, jer ja nemam sad šanse. Sad ti niko to ne bi uradio. Gledaj, ja nemam šanse. Svi igraju, svi se provode, ja sviram. Muka. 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 I onda ako mogu da se dogovorim, ako ona sutra dan negde u livadama Arnajevskim, čuva ovce, ja kažem, maco moja, doći ću ja popodne, budi kod ovaca. Tako i uradim. Krenem sa biciklom, otac mi kupio pretis Sarajevo staru biciklu, ja namontirao sve, sednem na biciklu i pravo kod nje, ali ne smijem da odem da se bicikla vidi, nego biciklu sakrijem u kukuruz. A mangupi me pratili, dok sam ja, mangupi. A mangupi, ja sam čuo mangupi. Me pratili gdje sam ja sakrio biciklu, odu, ukradu mi biciklu i ja dođem kući bez bicikle. Otac Ranisav i majka Radina ubili Boga u meni. Andrija, gdje je bicikla? Zna da je Ranisav u borbi digao kredit da ti kupi biciklu, gdje je bicikla? Ja kažem, ukrao mi neko. Pa gdje si bio, crni Andrija? Pa gdje si bio? I ja kažem, išao kod devojke. Pa gdje pa išao dođe sa biciklom? Sakrio u kukuruz i ukrali mi. Šta da radim? Da. To je takvo vreme. To je bilo takvo vreme, takva ljubav. Dobro, ali čekaj, napravili smo digresiju malo. Te svadbe kako su izgledale, je li to bilo skromno, je li to bilo bogato? Kažete, gađala se jabuka. Postavljam da je mlada bacala i sito preko krova. Jeste. Jesu bežale od kuće zbog ljubavi? Pobegnu za momka. Pobegnu i ne govore nekoliko godina, pa se onda pomire kad vidimo da je dobila dete, nije sve, roditelj pređe preko toga. Tako da moja majka se iz bogate kuće udala za mog oca. Ja nisam oca zapamtila, bila sam 2,5 godine, ali bio mi je lep otac. I sad ja majci kažem, što se udala za siromaha kad si iz bogate kuće? Uj, baba i deda donosili svašta, tako su preživljavali. A ona kaže, joj, kako je bio lepa, a lepo se pošišao.
pobegla za njega i nema ono u ono vreme da sam, nije mi dobro, pa možda se vratim kuću. Ona četiri brata, kako se vraća, njih više, to je sramota. A sad možete razvodiš 50 puta. Pa i vi ste voljeli Lepa i vi ste izjavljivali da vam je važno da samo da je bio Lep, jer ste vi zarađivali. Je li tako? Je li to tačno? Je. Ja nisam ga da je bogat ako ima stomak dode. Šta će vam bogata što da je ružan? Važno da je Lep, a vi ćete sve drugo. A da, jer meni, ja kažem, ako mi se neko sviđa, ja ne gledam šta on ima. Tako je. A nikako bogato ako mu stomak ovdje. Ali mi, mili kao muzičar... Čekajte, imamo na vezi vašu koleginicu Zoricu Marković. Zoricu Marković. Zoricu Marković. Joj, Zoricu, dobar dan. I da je čujemo i da je vidimo. Da je čujemo i da je vidimo. Da nije ona u Rosićima već tamo otišla? Nije ona tamo, ali je blizu. Blizu. Kosjerić je tu blizu. Zorice, dobar dan, jel nas gledate? Gde si, Zorice? Evo, smeje se, Zorica. Znači da nas gleda. Pa šta, gde si Lepa, gde si Ero, gde si Mili? Evo, tu smo svi, dobar dan. Dobar dan svim gledalcima. Dobar dan. Kako ste, Zorice? Ja se izvinjavam, ne gledam vas, pa ne znam, taj lijep i ženski glas, još jedan, ko je u studiju? Jedna mlada koleginica, fenomenalno peva i fenomenalno izgleda. Hvala vam. A zove se? Zove se Emilija. E, pozdrav iz Emiliju, nisam znala, izvinjavam se. Pozdrav veliki od mene. Pa kako vam zavidim, kako ti je društvo, Mili, to je neverovatno. Pa ja sam vas znao, ali pošto niste tu, prinuđeni smo da razgovaramo Viberom. Zorice, ste čuli našu temu, znate o čemu razgovaramo? Razgovaramo o fenomenu... E, razgovaramo o fenomenu srpskih veselja, kako je to bilo nekada, a kako je to sada. I šta se tu promenilo na tom tradicionalnom srpskom veselju? Šta vi mislite? Je li nekad bilo bolje? Ne znam šta su Lepa i Era, šta misle o oni, pošto smo vidim bili aktivni ovog leta, ja, Era, pa još mnoge kolege kao nikada. Ono što je mene obradovalo to je da, na primer, to je na primer da kao nikada imam utisak da je Srbija na nogama što se tiče opšte narodnog veselja. I da nikada nisu bili posećenije te manifestacije i sve to što se dešavalo, da li su vaševi, da li su neke proslave, da li su nebitno. Uglavnom, nikad veselije, nikad bolje, nikad više para, nikada, kako da kažem, potpuno drugačije nego pre par godina. Era je uvek prisutan, Lepa manje, a i ne treba, ona je jedna gospođetina, jedna legenda, jedna carica. Ima razlike. Meni se ne sviđa što su te plesačice polugole ispod šatora, ali ko sam ja da to sada nešto branim i tako dalje, imala sam ih i ja u kafanama, jednostavno narod to voli. Vidim da je prisutna i tradicija. Evo, na primjer, ja 23. idem u čuvenu Zlatusu, gde je najbolja grančarija, gde su organizovali ljudi od ujutru do kasno u noć, sve te narodne običaje, takmičenja, tipa bacanje kamena s ramena, folklor i tako dalje i tako dalje. Vraća se pomalo tradicija i narodna muzika, što je najbitnije, što je meni najdraže od svega. Kao nikada, kako mi to zovemo, te dvojke, narodna muzika, su se vratile, naravno, Era, Lepa i ja i još mnoge kolege su ostale verne tom stilu, ali malo se vraća tradicija, narod nikad veseli, nikad veća posteta i vraća se na muzika. To je nešto što sam ja kroz svoje moja putovanja ove godine primetila i što mi je drago. Recite mi, nije retka pojava da se na nekoj srpskoj svadbi ili veselju desi neki incident ili u kafani? Pamtite li neki kroz karijeru? Možda i neku anegdotu, ali zna srpska svadba da bude onako vrlo, vrlo čudna, napeta, da se neko pobije. Zbog pevačice, zbog mlade. E, ja stvarno, evo, zaista, Mili, to nikad, ja, barem, nisam nikad doživala, ne znam da li je Era i šta ste već pričali, Lepa, na romskim svadbama ponekad da, ali se malo biju, malo slaži, malo vole.
Na srpskim naseljima mom. Nigde. Sigurno, ali se desilo nama, muzičarima, meni, nama, pevačima, da promašimo. Ja sam, na primjer, promašila svadbu. Otišla sam u drugo selo i kod drugog domaćina. Pevali smo Radi Jonović i ja. Onda sam poslala njega na sasvim treću stranu dok smo se skupili i bilo je stvarno mnogo smešno. Pa čekajte, znači, otišli ste kod domaćina koji vas nije angažovao, znači on se ovaj dio. Obradovao. Da imam običaj, ja mašim te datume, promašim ja to za čas. Pa je platio nešto kad mu je došla Zorica Marković ili je Zorica Marković častila pevanje? To drugo što si rekao, to si pogodio, ja muzici uvek dam, častila sam kolege, jer su me ispratili jako simpatično, čovjek za malo nije pao nese domaći koji je pravio to. Oni su me nudili da ostanem, kad moram da idem na drugu stranu, sam obećala, a u stvari kod trećeg Rade otišao ja kod jednog, on na drugu stranu, a kod trećeg domaćina i u selu Bobovu smo trebali da pevamo svadbu kod Svilenca. I onda smo se jedno iskupili, onda nisu bili mobilni telefoni, nego su bili pejđeri, bio je cirkus, ali opet smo sve mi to lepo doveli kako treba. Svako je otišao na mesto na kom je trebao da bude, je li tako? Ne, pa sastali smo se tu gde smo trebali da budemo. Dobro. Malo bi. Pa to ste vi rekli, da ne koristim ja taj termin. Danas, kada Zorica Marković nastupa na nekoj svadbi, šta traže da Zorica Marković peva? Je li Mirno spavaj nano ili nešto drugo? Jer to još uvek pesma broj jedan. Evo, na primjer, ja u nedelju imam jednu svadbu, u stvari krštenje, pardon, gde su se dvoje mladih upoznali uz pesmu Mirno spavaj nano, venčali. Dobili sina i sutra ja pevam, preko sutra pevam kod njih krštenje. Tako da, nekako je jako, jako, to ste interesantno, naravno imam ja repertoar, pa uglavnom se kaže na početku one svadarske pesme, namenske pesme, ima ih i Era, imam ih i ja, imamo ih mnogo i od drugih kolega. I onda što ako traži, ispunjavamo sve želje i čestitke, to tako ide. Bili ste prethodnih godina u Rosićima, ali tako? Dolazite i sutra. Pa ja sam tu čuvala ovce. Šta to livadi? Dobro, ali bili ste na proslavama Informera protekle godine. Pa naravno, tako da ne bude. Pa ajde za nas koje, eto, ja ću recimo sutra prvi put da dođem. Recite vi meni malo, i koleginica, recite vi meni kako ja da se obučem, šta da očekujem, kako je tamo. Baš me zanima, stvarno sam radoznao. Tamo je fenomenalno, mili, tamo je prelepo. Prvo što je vazduh, priroda, imamo i reku pored livade gde se to organizuje. I zaista organizacija je na nivou. Uvek bude fenomenalna muzika, budu trubači. Znaš, to je neki moment, to je dan kada se mi svi opuštamo onako iskreno. Puno borove šume, peče se vo na ražnju. Tosta ima, da, svadarski kupus, proja, sir, kajmak, sve ono što je glavno u tim krajevima, u stvari sada i svuda, kao Valjevo, Osijerijske, Vičibare, to se samo tamo jede. Onda najbolju pitu sam jela na svetu. Bio je Era tamo, znao on, da zaista jedva čekam i oduševit ću se, mili, a šta ćeš da obučeš? Pa, boga mi, noći su tamo jako sveže, ponesi nešto. Znaš kako ja volim da kažem, leti ponesi, a zimi kako hoćeš. Znači, razumem. Malo je hladnije, da znaš. I jedno pitanje, nekako mi delujete da ćete znati odgovor i da me naučite. Kažu, ako je prase, onda je prasetina, jagnje, jagnjetina. Kako je od vola? Jer voletina. Kako se kaže meso od vola? Pa, govedina bi se najpravilniji naziv. Govedina. Jer meni, ne znam za lepo, ali meni stalno pripisuju piletinu, kao Zorica voli piletinu. Pa volim piletinu, volim govedinu, volim ribu, volim sve, razumeš? Za govedinu ne kasnimo nikad. Kaže lepa da za govedinu ne kasnite nikad. I ja. Ni vi, ni ona. A za piletinu?
O, to smo za odmah. Znaš kako je ovaj Vesta rekla, kao, jel vam se udvaraju i to, kao, pa, boga mi, ovi mlađi, da, stariji su već umrli. A to Vesta Zmijanac je rekla, da, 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 jel vam se udvaraju, ovi moje godište su već umrli, pa mi se ne udvaraju, a mlađi mi se udvaraju, čuo sam to, da. Pa je li tako i kod vas? Tako da jedva čekam, veruj mi, da probam tog pečenog bika. Fantastična i hrana i ljudi i znam ko će sve biti. Biće dosta mojih kolega, verovatno Era i Lepa. I jedva čekam da se spustim dole. I kao što rekoh, tu smo imali kolibu. Ja sam na par kilometara u Kosjeriću išao u školu. E da, rekli ste tu ste čuvali ovce, da. Tako je. Svaki dan. Svaki dan ste čuvali ovce? Svaki dan preko leta sa mamom 50 ovaca i jedno 6 krava sam čuvala, pa onda sam na nagazim na poskoke, na šarke, na razne zmije. Ni jedna me nije ujela, ali ove dvonoge ceo život me nešto... Jure, ujede. Kakvu emociju imate i sećanje ka tom periodu kada ste čuvali ovce? Pa posebno, baš onako, i volim ja da odem tamo često, odem ja i na Ritivara i kod mojih, i spustit ću se do mojih dole, to mi je brat i ostatak familije. Bilo nas je nekad mnogo, sad nas je sve manje, nažalost, ali puno mi je srce kada dođem tamo, normalno, moj rodni kraj, šta ima lepše. Pa onaj miris borovine, ko nije poravio tamo, ali opićete, ja kad sam... Posle dužeg vremena otišla jednom mom kolegi i kaže, molim te, priključi me na uspuh. Hoću da se ugušim od ovog svežeg vazduha. Priključi me na usta. Vidjet ćemo šta nas... Ne znam, je li imaju Era ili Lepa neko pitanje za vas? Jeste se videli skoro sa Zoricom? Ja se čujem sa Zoricom. Nisam se videla, je bila tamo gde je bila u zadruzi. Ali sam je odmah zvala kad je došla. Pohvalim, da je pohvalim. Bila dobra, Lepa. Bila je dobra, duhovita i to sve. Sad smo skoro radili, Zorica i ja, na Jelovoj gori. Mnogo smo se lepo proveli. Baš je bila žurka, ona, da kažem, do kasno u noć, ili tako, Zoko? Tako je, bilo je fantastično. I odradili smo za pamćenje i tako dalje. Zna se ovaj Zorica, gde dođem ja, gde dođe Lepa, još par nekih kolega, to je, znači, krcato puno i atmosfera na najvećem nivou. Sve ovo što je rekla Zorica, sve to prava istina, doživljaj. I drago mi je što je se naša narodna muzika, takozvana dvojka, već vratila tamo gde joj je mesto. Nikad nije ni odlazila. Pa bilo je u krize. Veselja nije bilo bez dvojke. Bilo je jedno vremena. Krize, ali prava veselja, narodna veselja, svadbe, punoletstva, krštenja i tako dalje. Uglavnom, narodna muzika dominira. Pa, vidi, Ero, samo da dodam, ako mogu, mili. Može, može, naravno. Pa ja bih čestitala zaista vašoj kući i svim ljudima koji su u organizaciji, gospodinu Vukićeviću, na ovako, već to sad prelazi u tradiciju, na fantastičnom događaju svake godine i zaista svaka čast. Da je sreće da bude više takvih manifestacija. Vidjet ćeš i sam da je prelepo i kogod bude došao. Mi smo već bili pa znamo. I to što se Era kaže, znate istina što se tiče narodne muzike, pa najveći hit je... Šta misliš koji, Ero? Lepa. Koji je najveći hit sa na veseljima? Pita Zorica, koji je najveći hit na veseljima? Na? Na veseljima. Pa, zavisi, nema to najveći hit. Traže ljudi razne pesme. Namenske pesme. Namenske. Namenske pesme. Ako Zorica... Čekaj, da kažem nešto jedno jeba. Ajde, pričaj. Traže koji pevač dođe. Ako dođe Era, znaju sve što sam stekao, ja potrošit će neko. Ja kad dođem, tražiš sad izvora dva putića, sad se moja violina. Kad dođe Zorica, lite, kiše, dragi, ode... Mirno spavaj na noć. Mirno spavaj na noć, znači traže hitove od pevača koji su tu momentalno. Koji dolazi i koji peva, ali tako? Da, ali uglavnom i kad pevamo tuđe, oni kaže, pevajte vaše pesme. Ne znaš kako je dobro. I ja rekao, malo da prošaram. Pevajte lepa vaše pesme. Mi prošaramo, kakav je bakšiš, tako i šaramo. Da. Pitao sam Zori... Aha, ja sam izrađena. Ranije sam mnogo volela, to je snimljena pesma pre 30 godina, mili.
Koja? Tada ste ponovo vratila i ja ovako često dajem pare na tu pesmu. Jorgan planina, duše klivada, moja malena meni pripada. Jorgan planina, duše klivada. Ajde, Ero. Samo produži. Moja malena meni pripada. Bravo, Zoko. Bravo, Zoko. E, imam još jedno pitanje, Zorice, za vas. Jel može? Naravno, može. Jel se čujemo? Dva puta ste se udavali, to svi znamo, ali tako? Nije to nikakva tajna. Jel glasate za neku veliku svadbu i za Terevenku ili za neko intimno venčanje? Kako je to bilo kod vas? Mislim da nam to niste nikada pričali. Mili, opasan si, u šali pa privali. Pa što? Rekao sam ja Zorice. Pa mili, nikad ne treba verovati. Zvago, ne znam, zbog teme. Pričamo, to nam je tema i sada znamo kako su se pevačice udavali i sve to. Stvarno vas ne znam kako ste se udali, a stvarno me zanima. Pazi, nema veze sa Rosićima, nema veze sa svadbama, ali ti mi ga baš onako lepo spotrknu. Ma neće, Mili, kad ne može. Mili, neće kad ne može, Zoko. To je poznato, znaš. Ne ljutim se ja, ne tebe. Pa može on, pa ja znam kako on diše. Ali vidi, ja, da, dva puta dve venčanice, jedno crkveno, dva opštinska. Naravno, sve je bilo kako treba, tradicionalno, to je istina. Dobro. I naravno da smo veselje pravili kako to je red i dolikuje. A što se tiče ovih drugih 10 brakova, od Mitra Mirića do Pere Žike Lazen, mnogi su i kod Svetog Petra, nekim je laka zemlja, i tu su me nešto udavali, ali zvanično, da. Ja sam pitao za ovo zvanično, to me zanimalo. Pa ja kažem to zvanično dva puta. Mogu li ja da odgovorim umjesto Zorice? Može da čujem. Pa Zoko, mi možda sudamo 150 puta, a neko ide kod vračara, ne može suda. Ne može nikako. Ne može nikako ide kod vračara suda. Pa meni je sad oči jedan da zaprosti lepa. I što se ne date? Kako se ne dam? Ko ti je rekao da se ne dam? Pite mi jesam se dala. Jeste se dali? Pa naravno da sam se dala, samo čekam prsten. A, i svadba treći put, sve tradicionalno. 20 godina mlađi, Mili. Odlično, pa rekli ste da volite piletinu, to znamo. Dala sam i daću, i sinoć sam i saću. Pa dobro, ako je 20 godina mlađi, nije piletina. Pa ti si piletina, on je stavio tebi. Pa nisam ni ja piletina više. I ja imam 41. Kod nas se kaže... Dobro, ali mislila je možda dugo ti imaš. Kod nas se kaže za životinje. Kad je ovca srednjih godina, ona nije ovca, nego dviska. Dviska, da. Dviska. Dobra jalovica. Aha. Dobra jalovica, znaš ono, red, loja, red, krtine, red. Aha. To je jalovica. I, jel nam tu Zorica? Jesam, ja sam, naravno. Čekajte, ja ne bi išla do ujutru koliko mi je zanimljivo sa vama. Kažete dva puta, kako beše, jednom crkveno, dva puta opštinsko, sve bilo tradicionalno, dva puta venčanica, ali tako, sve kako treba. I kako će ovaj treći put da bude sada, isto tradicionalno ili nešto moderno? Jok, obično, u farmericama. Kažu lepo u farmericama, obično. Sada je to moderno. Ja sam uvek u patikama i uvek sam sportski obučena, evo kao sada, vidiš? Mhm, dobro. I sad, mladoženja malo viši od mene. To je lepo kad je mladoženja viši, a mlada niža. To je fino, to je lepo estetski. Tako je. Mislim da ću morati da izdržim, da istrpim to jedno sat, dva, tri, koliko već treba štiklu. Venčanica neće biti, bit će belo odelo ili treća sreća, ne znam, razmislit ću. Imam još vremena do maja sledeće godine. Svadba u maju? Tako je. Javi da nemam tezgu taj dan da dođem, Zoko. Evo, kaže Era da javite na vreme da ne zakazuje tezgu, nego da dođe na svadbu. Hoće svadba da bude tokom radne nedelje ili subota? Pa ne znam, meni subota nekako to nije baš dan za veselje, ali nema veze po nekim stari srpskim verovanjima. Ali ko u šta više veruje, nema veze.
Šta, po starim srpskim verovanjima subota nije dan za veselje? Nije, nije. Ne. Zašto to? Obično parastosi su bili subotom. Aha. Još jedna stvar da saznamo. A onda šta, svadba nedeljom, je li tako? Svadba nedeljom, da. Svadba nedeljom. Ali to se sad više ne gleda, to su prošla davna stara vremena, znači sad se pravi veselje i petkom, i subotom, i nedeljom. Ali najviše subotom, verovatno zbog toga što ljudi... I što je vikend, da može da se odmori sutra, ako neko popije, ako neko prejede, ako neko... Tako, Mili, da ti kažem nešto, ja ću, pošto je Lepa bila moj idol... Šta kažem? Da ste bili idol, Lepa. Zorici ste bili idol. Pa moje sunce, Zoka, moje sunce. Da, šta ćete vi? Evo ovako, znači, zaista, sad sam ozbiljno, Lepa je... bila moj idol, ja kad sam imala 12 godina, ona je i bila i ostala jedna jedina neponovljiva zauvek i nikada se više neće roditi Lepa Lukić. Ja sam tada upravo nedaleko od te livade, pošto nismo samo na toj livadi gde se sutra Rosićima pravi to, čuvala ovce, nego na nekoliko lokacija. Imali smo jedan radio u selu gde je Čika Srećko pustio radio, Radio Beograd, dva zvučnika izneo napolje na jabuke. Na jabuku sproveo kablove. Ja sam jedva čekala da bude u ta emisija u jedan sat i da čujem Lepinu pesmu od izvora dva putića. Nju sam prvu naučila i počela da pevam. I moja kraljica je meni poslala tada kao jednom devojčurku autogram sa potpisom. Ja sam sa njenom slikom spavala. Sledećih 25 godina kada smo... Možeš misliti sudbine da se meni, Mili, ostvari moj san, životni san... I ja sam bila na njenom solističkom koncertu gost u Domu sindikata kada je kraljica imala to, sam doživela. Zamisli koji sam put i koju želju imala. I nije naš narod džaba rekao, pazi šta želiš, ostvarit će ti se. A meni se ostvarilo... Da pevate sa svojim idolom. Tako je. Zorice, hvala na uključenju. Hvala na uključenju. Vidimo se sutra. I nastavljamo razgovor. Sutra imam još neka pitanja. Ja sutra radim, da znate. Ja sam sutra da koji radim. Nikad duže nisam bila u emisiji nego sad. Nemoj da kasniš sutra. Hvala vam. Vidimo se sutra. Hvala i nama na pozivu, pozdrav svih gledalcima i po datumu, kada bude slobodna, Lepa i Jera, tog dana pravim svadbu. A, dobro, sad ću da im kažem. Evo. Eto, vidiš, Zoka kaže da je bila čast sa slikom da spava. A meni je bila čast da lepo i kuvam kafu u Šumadinskoj 6 na Balnom brdu kod Budimira Buce Jovanovića kad su pripremili pesmu za Beogradski sabor i Beogradsko proleće. Šta beš? Nije proleće, mislim nije. Nego sabor. Iliđu. Oplakana ljubav. E, oplakana ljubav. Da, to za Iliđu bilo. Za Iliđu, da. 69. Da, oni vežbaju, a ja sam tada bio učenik kod Budimira Buce Jovanovića i oni... vežbaju pesmu. Etvić, skuvaj jednu bez fećera, jednu kafu. I tako bilo, tako je bilo, jel da? I donesem. Izvalite. Dobro. Skoro bio era kod mene, sad moram nešto da vam ispričam. Obećao sam mu da ću da vam kažem i sad je on tu i sad šta bude, bit će. Pogledam u oči, misliš to? Mislim to, pa što je bilo na televiziji, jesmo pisali, sad ću ja da proverim sa Lepom. Kaže on... na turnejama da ste vi i on bili najveći zabavljači, najveći spadalac. To jeste istina, a mnoge stvari on je malo uveličao. Jel uveličao? Kaže, lepo sam sprata, tela padne, pa se obesila o... Gelender. O Gelender, pa vam on spasio život, a sve vreme kaže da ste išli da kontrolišete ko se s kim švaleriše. Da ste tako išli s terasi na teresu, vas dvoje. Ne išmo s terasa na teresu, nego od vrata do vrata. Laže, kako je to vrata? Poginem. Da poginem zbog šaleracije tuđe. I još kaže, sve vreme priča u tom intervju, Lepa ima pikljave noge. Pikljave, pa to... Pikljave. Pa to je... To su slavujske noge. Slavujske noge. Slavu ima pikljave nogice, ali peva. Vrana nije isto ko slavu. Vrana nije. Nije isto. I peva i svraka i sve. Svraka peva. Taj sa pikljavim nogama peva opasno. Ništa nije ružno, kad sam rekao.
To je za svaku... Ali kažete zaponjak, a ona lepo kaže slavu iz kenovi. Da ti kaže svaki čovjek koji voli jagnjetinu. O, ljubomora što nema prikljave noge. Pazi, kao poslastica mu dođe zaponjak. Alo, mili. Znači ja imam zaponjak. Pokazat ću ti sutra. Ti si iz urbane sredine, dete. Sutra ću ti ja pokazati šta je zaponjak. Bili ste veseljaci, šalili ste se, imali ste akcije s kolegama, ali niste išli s terase na terasu, nego ste išli od vrata do vrata. To je slago. To je slago. Da ste s on je hteo da nas uveliča, ja sam teras... Evo, o Helender sam se zakačila. Pa valjda bi bila mrtva. Do... Što laže? Ovdje milion ljudi. Kaže na drugom spratu. Lažeš mene šta ti je? Jesmo išli da gledamo... Ovaj... Ne, teras. Terase ne, nego od vrata do vrata. Ali na terasa, na terasi imaju, svaka terasa ima vrata, čoveče. Ma čuti, bre. A dobra, ću. Ne pričaj. Jeste uhvatili nekog? Jesmo, ali oni nisu znali da su mi uhvatili. I šta im radite? Nego samo mi neće da spavamo, da vidimo ko će s kim noćas sedi. I kao svi, laku noć. Laku noć. Čekaj. Svi, laku noć. Kad mi se privučemo, kad neko... Tamo onaj valjda pita, ko je? Ja sam. Tiho. Tiho. Kljoc, vrata se odključavaju i on ulazi tamo i mi sutra idemo u autobus, idemo dalje. Pa ne vidimo da ta osoba napred sedi. Mi kažemo, e, sad smo uhvatili sinoć tu i tu. I oni kažu, ja jera. A ko je s kim? Pevači pa, s pevačicama ili harmonikama? Evo, jo, pa sad... Mili, svojim... mnogo pitaš ti, nema. Ne, mnogo pitaš, nećemo da kažemo imena. Ne, ne pitam se imena. Ja pitam da li su se pevači i pevačice ili pevačica i harmonikaš, udati... A sa muzičarima sad. Pa naša klijentela. Da li je basista, da li bubnja, da li ritam gitara, da li peva... Da, neće oni da nađu sad negde ko nije svirao. Pa dobro. A neki put je bio neko i od ovi iz tehnike što montiraju odlučenje. Pa ko to zna, onaj, zaguče kablove? Bilo je tu i snimatelja. Već u svojim, je li tako? Nisu ni oni baš svećka neka, znaju. Mi pecamo, ali se pravimo ludi da nismo mi. Ali najveći pecari su bili Lepa Lukić i Jera Ojdanić. A za sve ovako igranke, zezanje i tako dalje, pokojni Minimaks, Čolovićem... Dobro, to je ranije od nas bilo. A jeste? Nema to veze sa narodnjacima. Viš, ništa lepa, ovdje smo sve istinu rekli. Tri put zdravo i doviđenja. Ne znam, ali to... Pa mumin. Da li se vi sećate nekog skandala sa neke svadbe i da se desilo nešto, pitao sam Zoricu, ona kaže da stvarno nije imala takva iskustva, da ste negde pevali pa da se nešto negde desilo zbog toga što skandali na srpskim veseljima uopšte nisu... Nemoguća stvar, naprotiv. Malo pa se nešto desi. Znaš što, to je ranije godina, govorimo o 60. godina, kada sam ja krenuo da radim ta veselja, 70. i početkom 80. Znači, tada nisu bile ove moderne sale gde se kao danas održavaju ta veselja. Uglavnom bila šatra. Znači, šator i pod šatorom tu se veseli. Znači, ako je nas... šestoro u ekipi muzičara, znači podelimo se na tri radna mesta. Kum uzima dvoje, Starojko uzima dvoje i recimo neko od Vojvoda dvoje muzičara. Vojvoda se veseli tamo u onom ćošku, kum na čelu ovaj gore gde mu je mesto, drugi tamo i tako dalje. Tako da i u isto vreme pevaju tri muzike, pevaju, tri, nije ozvučeno, je li tako? Nego... Da. Znači, čekajte, morate da mi objasni. Nije bilo ozvučenja, mili. Aha. Govorim, živa svirka. Dobre. Violina, harmonika i Era peva i idemo jedno radno mesto. Tamo lepa violina... Lepa i harmonikaš na drugoj strani. Dobro. Tako da. Znači, tri radna mesta ili četiri radna mesta. Sve zavisi kolika je svadba. Recimo... Žarkovačke svadbe su bile najjače. Najjače. Vojvode, svi su sa strane ljudi koji su došli. I moji Ercovi, i odozdo Blace, i Bosanci. Svi poženili Žarkovke, one pune ko brod. Uvalili se u stanove, u kuće i kad sviraš, recimo, u Ognjanovićima, 10 Vojvoda, čoveč. 10 Vojvoda, svi puni ko brod. I oni svi hoće muziku.
I znači, mi se podelimo, Milanče Radosavljević na jednu stranu, ja na drugu stranu, Šumac pokojni na treću stranu, Jovica iz Sremčice na petu stranu. Sviramo i svi uzimamo pare. Ma dobro, svi uzimate pare, ali se neko tu s nekim... E, gledaj sad, e, bude tu kavge, dođe oko muzike, kaže, kako ja nisam, ja sam neki vojvoda ovde, može malo i za mene muzike. I onda se oni... Dohvate Vojvode, posvađaju se u toj situaciji, ali nikada nije došlo do neko tuče. Nego zamerke, kako ja ne mogu da dođem do muzike, uzeo si muziku dva sata, pa ne pustaš. Je li uhvaćena nekad mlada u nekoj švaleraciji? Lepa, vi ćete to da mi kažete. Ste čuli da je mlada na svadbi uhvaćena u švaleraciji? Se desilo? A mlada i on je ukuljena. Alo, lepa! Lepa! Čekaj, lepa! Zagori uplaši me, jebote! Pa mora da te uplaši. Šta je on uradio? Recite mi, lepa. Da nisi rekla. Jeste, jeste. Okruo je mladu sa svadom. Ja ću da napustim emisiju. Lepa, ako priča istinu, lepa priča istinu, a vi napustite. Šta je ukrao mladu? Ukrao mladu. Ajde, prvo vi ispričajte mi to da vidimo da li će da... Ne znam, samo sam čula to, nisam je bila na svadu. Čulite da je ukrao mladu. To isto kod me ja rekao sad da si ti ukrala negde mladoženju. Pa ja nisam, ali ti jesi. Kuću ga da ga ukradem. Kud? Miloš će da uzme neku lopatu. Moja majka. Ja sam čuo da su vas jurili. Ja se nisam nadao ovome. Da ćeš tako da... Čuo te, Filaranto. I voliš što sam rekla da si ukrao mladu. Kad je to bilo? Pa kad bio... Ne, ste stvarno. Kad sam bio... Ajde sad, ali neću priču da ste išli ispred vrata, a da mi pričate da ste visili na gelenderu. Hoću tačno priču. To nismo ni visili, to je misli. Da, hoću tačno. Jeste stvarno ukrali mladu? Kad je bilo i gde je bilo? Ajmo. Lepa rekla. Šta znači ćutanje? Znak odobravanja. Onda završili smo. Pa nije, zanimaju me detalje. Da, ne, ne, ne. Završili. Pa hoćeš se... Pa pitaću ja Zoricu Markovicu. Da ne iskopiraš li? Pa pitaću ja Zoricu Markovicu. Ne, ne, Zoka me nikad ne bi odala. Vidi, lepa me odade. Izdade me... Ali ne zna se ni koja mlada, ni koje mesto, ni čija mlada. Zanimaju situacija. Pa vi mene pravite da me niko ne pozove više na svadu. Jes. Pa sad, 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 pa sad